Hvala puno ljudima koji su sami setili. Nisam morao da grebem tamo i da molim da me neko pozove. Ljudi su se setili, pozvali me. Ljudi još uvek pričaju o manifestaciji MAK, na kojoj se Dejan Milićević pojavio kao pravi kralj. Jasno i glasno je stavio do znanja zašto je tu, a tu je zbog Jelene Karleuše. Ja samo čekam Jelenin nastup, pošto je ona moja prijateljica već milion godina, imamo i zajednički duet. Preživela je, otpevali smo jednom preživeće, ona je preživela i ovaj put, pobedit će i to je to. Što se njega tiče, Jelena je izašla kao pobednik iz navodne afere sa Ognjenom Vranješom. Ja ne komentarišu ništa, ja samo želim da ona nastavi da pobeđuje. Ona pobeđuje, ovo samo jedan, znaš ono kada pokušaju muvu da malo ošamute, međutim, ona nije muva, ona je Titanik. Dejan nije propustio priliku ni da prokomentariše dame sa crvenog tepiha. Ma ajde, molim te, ovo je smiješno, pa oni ne shvataju da ovo treba bude relaksirano, opušteno, se zezda, staviš krunu na glavu, staviš neki lanac, mnogo su se one za Oscare doterivale, ne valja to ništa.